Koliko sutra ljubitelji pisane reči, ali pre svega oni možda najmlađi, jel tako, imaće priliku da vide, ali ne samo najmlađi, vašu najnoviju knjigu, jel tako? O, ne samo najnoviju, vidit će svih 12, će predstaviti, pošto ja volim da pišem knjige koje su malo neobične, pošto ovako malo i neobično izgleda za jednog pisca. Naime, imam neka dva pravca koja pišem, to su romani s jedne strane, s druge strane priče za rešavanje, gde mora dobro da se razmisli, da se potrebe sve vijuge da bi se priča rešila. Ono što je zanimljivo da polovina tih knjiga, polovina čitalaca tih knjiga jesu odrasli. Dakle, čak deca mnogi od tih priča za rešavanje brže reše nego odrasli i svaki književni susret je prilika da ocenim kome mozak bolje radi. I baš sam srećan što bolje radi deci. Sutra ću održati čak 4 radionice, 4 književna susreta. Postavljat ću priče iz knjiga koje još nisu izašle. Predstavit ću i ove knjige i romane, oni su u toku protekle 2 godine izašli u još 5 zemalja, u Grčkoj, Italiji, Mađarskoj, Češkoj i Makedoniji, i očekujem da bude kao i uvek jedna atmosfera dobra. Ja ne pravim klasične književne susrete, volim da se publika uključi, spremio sam i neke nagrade za one koji uspeju da reše priče, pokušat ćemo da rešimo u Pirotu i jednu od najtežih zagonetnih priča koju sam napisao, a koji je do sad rešilo samo 13 ljudi na svetu, iako je knjiga odavno u petocifrenom tiražu. Tako da, eto, bit će zanimljivih stvari. Ja volim da radim ljudima ono što bih volao da ljudi rade meni, tako da uvek bude zanimljivo i drugačije. Šta vas motiviše, recimo, ako tako svem sebi da dam slobodu, da kažem, da pišete te mozgalice, koje zaista su jako provokativne i vrlo simpatične? Pa, ja sam to čitavog života volao i kao mali sam zakačio ono vreme dok smo još malo sedali pored vatre za letnjih večeri i pričali takve priče, međutim, bilo ih je 2 ili 3. I onda sam ja rešio malo da ih sakupljam, ali onda i da ih pišem. Tako da, najteže zagonete priče koje su u mojim knjigama sam sam smislio i srećan sam što je to rešavaju se zaista u čitavom svetu. Kasnije sam slučajem postao i predsednik Mense Srbije, bio nekoliko godina, i onda sam vidio da postoji još mnogo ljudi koji vole da uposle svoj mozak, da ga rešavaju, tako da eto danas već držim predavanja o tome, o mozgu i njegovim nagonima u preko 10 zemalja Evrope. Tako da mislim da nije bez razloga to što osjećamo veliku radost dok ih rešavamo i da je to odavno u nama nešto novo. Kad naučimo neku tajnu, kad otkrijemo, nama je dobro, tako nas mozak nagrađuje i tako nas je nagrađivao kroz čitavu istoriju da bi smo preživeli. Da li možemo sada, u ovom trenutku, da naši gledalci portala sutra malo razmišljaju dok ne počne književno veče, da damo jednu zagonetku? Naravno, naravno, imaju. Šta biste vi ovako dali nam u zadatak? I to neće moći da varaju, pošto na kraju moje knjiga su rešenja. Ja ću sad da kažem zagonetku iz knjige koja još nije izašla, tako da niko neće moći da gleda rešenja i da prevari. Evo jedne zagonetke koja glasi: šta bi to moglo da bude? Na njemu je nogu koliko i narodi, ali jednu samo naokolo vodi. Ponovit ću, dakle, na njemu je nogu koliko i narodi, to je lak deo, ali ovaj drugi, ali jednu samo naokolo vodi. Kad se zna rešenje, zagonetka je veoma laka, ali dok se ne zna, sledi jedna pustolovina mozga.